On je nju jedne prilike zveknuo čekićem po glavi ban. Namah je ona svijestio, tužila ga ona. Došli na sud, pita ga sudija, zašto ste, gospodine Vebija, onako krvnički udarili vašu suprugu? Zato, kaže druže sudija, što je glupa ko top. Kako to, hoćete li nam objasniti? Evo, kaže, slušajte. Vidjeli mi dvoje ono malo djece što su zaostali u rastu, ona patuljasta djeca, kažem ja, e vidi, baš mi ih je žao. Veli ona, ono su Pirineji, nije, reko ženska glavo, Pirineji su planina, ovo su pigmeji, kaže nije tačno, pigmeji su ono što mi imamo ispod kože da lakše pocrnimo, reko to je pigment, kaže ona nije, pigment je ono na čemu su pisali stari Rimljani, reko luda ženo, to je pergament, kaže nije, pergament je kad prikazuješ jedan odlomak nekog djela, ama reko to je fragment, ubio te Bog, kaže ti ćeš mene učit, ja sam o tome me razgovarala sa svojim selektorom, reko nije selektor, nego lektor, luda ženo, kaže ona i ti mi znaš, lektor je grčki heroj, ama nije Bona, to je Hektor, eto kaže koliko znaš, Hektor je površina za zemlju, ama to je Hektar, luda čovje, e dobro kaže, neću s tobom da ulazim u duet, ama nije duet, nego duel, kaže, nisam se mogu uzdržati, zveknuo sam je onim čekićem po glavi, pa vi radite šta hoćete. Kaže sudija, gospodine Vebija, što se mene tiče, vi ste slobodni, ja bi je spičao čekićem već kod Hektora, glupača jedna. A stvarno je bila glupa, ba gleda ona sve bi u atletiku, pa ga pita, što trče oni ljudi? Kaže on, pa pobjednik dobiva 5000 eura. Kaže, dobro on, a što onda trče ostali?